jer mi smo, ti, mi smo te glave. Čekaj, čekaj, ona misli, ne, ne, nema to. E, to mi je zora malo pre. On mi, brate, sve krade hranu, hoće da mi uzme za grlje. Ova me otpisuje, znači, špic cipela. Sunjelica, e. Dobrodošli, e. Koji dobro vas dvojica, ko vas zvala, ne, dobro, gde ste vas dvojica, bre? Evo tu Bleja po kući, gledamo šta, šta se dešava, de. Momci? Pa ništa, ono, Blejica, klasika, sunčanje, bez sunca i tako to, a vi? Znači, sa vama samo od smeha do suza, ja sam vas zvala ovako za kraj da, da ovako prošaramo, prošaramo emisijicu, očekujemo od vas, ono, neke jezive rečenice gde će nacija popadati na dupeta, da izvinete. Na turove, ovaj, na turove. Na turove, tako turove, je. Da, ovaj, Šan, Pavlo, imat ćemo prilike u ovoj emisiji, naravno, nadam se da ćete gostovati i u narednim emisijama. Čućemo danas jednu pesmu koju vas dvojica zajednički odaberete da, da, me, da mi pustimo. Okay. Da vas naravno izreklamiramo. Ovaj, vidjet ćemo ovaj za, za neki duet ovaj kad izađemo tu šta se dešava. Evo, čućemo se, evo, iskombinovat ćemo evo, se. Evo što da, da, u kolaboracijama je konstantni. Znači, ja sam sa Šanom razgovarala pre neki dan i rekla sam da smatram da kuma treba u najmanju ruku, pošto ne znam, pevam, ne do Boga. Ti treba u spotu da budeš, ti treba da budeš treba u spotu. Treba da uđe kuma. Ne, u spot. Razumeš, u spot. Pa ne, ja, ja ću šta da... Šta si ti prčkaš tu? Ne, ja sam tu izvođač. To su, to izvođač? Su, tako, kuma je producent. Sad imam u predu broj 7 od koleginica, znači ona bolje peva od mene. Ne, kuma je producent. Slušaj, znači, pevam kao jedan. Lepa Brena za četiri osobe. Ovaj, momci, ajde da čujemo vaše utiske, kako se osjećate, prvi put ste u realityu ovakvog tipa. Nije prvi, a da, okej. Okay, okay. Molim te, mali. Sorry, ne, sorry, sorry. Pred rudo. Sorry, ovaj, da li ima smeha pored nekih da kažemo, teških životnih priča, nekih ozbiljnih situacija zaista i pored nekih, hajde kažemo, usiljenih svađa, galame. Kako se, kako uspevate da, da vratite osmeh na lice i da nasmejete mnoge od nas? Hoću da čujem tajni recept. Pa, nema nekog recepta, budeš ono što jesi, mi smo uvek prirodni, pozitiv mind i to je to, brate, Blejica konstantna, ne može ništa da nas ono poremeti, došli smo ovde sa jednim ciljem. Nemamo neke priče, nismo ono, ne guramo fake odnose i to, tako da no, ja to je otprilike to. Držimo se zajedno, blejimo s tobom i s Vanjom, vi ste ono pozitiva na maks. Hvala ti. Da. I ti si mi na crnoj listi. Blacklist, da? Kume samo spiskovi neki, majke. Kume je blacklist, brate. Znate mi ono, slušaj, ja znam da sam ja na tom spisku. Znači, molim vas. A vi kako te? A vi kako te, to su te 90-te. Ovaj, crni momci su uvek zajebani bili, tako da ono, nije problem, kumo. Realno, tvoja farba za kosu mora da je black magic. Moja ne, ja sam ono prirodan do bola, jebote, razumeš? Pavlo, da li očekuješ možda neku emotivnu vezicu ove sezone? Pa bre, jesi ono... Jesi raspoložen ti za maybe, tako nešto? Maybe baby, šalim se, ne znam, nisam ali kako možda... rekla, vezicu, ja zamislim ono vezicu za paradajz. Ja. Pa gledaj, nisam nešto kao ono ušao sa tom, ono, sa tim kao u tom fazonu da nađem... Ima li neka za tebe ovde? Pa, mislim, nije, nijedna mi nije kao zapala za oko sad, generalno, nijedna nije nešto u mom fazonu, ali nikad se ne zna, možda uđe neka koja bude ovako, koja može da isprati moju energiju i tako to za sad. To očekujem. Ne može da me prate, znaš. To je težak zadatak, vidjet ćemo. Težak, brate, ti znaš da sam ja energija, sve znam, Pavlo, energija, tako da... Ovaj... Tako je, a ti, Šan, nešto si se učutao, boga mi si se umusio nešto, šta je? Šan je high kao zmaj, brate. Ja mislim da je od kume. Da, ja iskreno ti kažem, mislim da je od kume. Ovo. Da, da, kuma šeruje tu energiju. Neće ona. Dva najbolje druga. E, kuma nam je dala, ovo, šta nam je dala? Hleb, brate, respekt za kumu, nismo imali hleba, ona nam je to dala. Znači, mislim, ono, trade je bio. Od tebe kamenom ti njega lebo, me, da. To je ta politika kod kume. Vidi, ja sam provala da me Pablo ne gotio i da gotio više tebe, hoću reći. I sad, pazi, iako nismo imali bliske susrete. Sad, Pablo mora da je primetio da kad otvaram ovu tašnicu, unutra imam pola kvasca. I onda je zasigurno rekao, kuma 100% mesi leba, pa se prevalio kvasca. Kvasim za hleb i to je bila trampa, da, jest. Ja vas tako. Ti razvajam. Ne, odlično se stvarno, trebate da imate neku emisiju, pogotovo ti Teja, na primjer... Evo, opet, pogotovo ti Teja. U korek sa Balzakovom, u korek sa Balzakovom. Ja bih te ispratila, pesmu iz Kuma 1. E, ovako, nemoj to čuburec, samo zna, nemoj, molim te, ovaj on je... Slušaj, pusti, ovo je slobodna emisija, svako ima pravo za svoje mišljenje, kumo, nemoj da se ljutiš. Da, znači, brate, ja se da smo zvali ovu tvoju brigadu, znači isto bi bilo, tako da... Ja, mi smo uvijek u nekom buntu, tako da... A šta viš ti, koleginice, sednem ja ispod stola, pošto si me realno ne, radirala s svojim gostima, brate. Ne, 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 ne.
posvađamo. Šalimo se, mi nećemo da slušalci pomisle nešto. Ja i Kuma smo toliko dobre da ovaj, smo razmenile recept za koh, tako da, bit će svega. Ja bih htjela sada, Kumi prvenstveno, da dočaram vas dvojicu tako što ćete vi sada reći režiji ime pesme. Režija će pustiti vašu pesmu, Kuma će pomno slušati i želim prvi njen komentar. Jel to duet, vaš zajednički? Pa ne, ali moramo da vas pitamo nešto, hoćete tvrdu rečnu ili komercijalu? Ja sam komercijala, onako pevam više, on je tvrdo. Hoćeš tvrdo ili komercijalu? Pa kako bih ti rekla, koleginice, tvrdo je tvrdo, ja se izvinjam. Ništa, dajte mi tvrdo, a onda ćemo jednom drugom prilikom... Da ne bude ona stvari moj labavi, možda te zabavi. Znala sam da voli tvrdo. Znala sam da voli tvrdo. Momci, koja pesma je u pitanju? Samo tvrdo za Kumu. Samo tvrdo šan, brate. Samo tvrdo šan, režija. Mi svi spremni smo da čujemo. Možemo. Da izgrmimo. Djedović u prolazu nešto mi očekuje.